Prava prvenstvena utakmica, videli ste. Ovaj rezultat je 0-0, realan rezultat. Dve dobre, jake ekipe. Iskusna ekipa Golobok i naša ekipa koja je relativno malo slabljena danas bila, ali opet ja napominjem i ponavljam, najvažnije je da se igra fair, bez faula, bez ikakve tenzije kao što je bilo i danas. I opet je bilo dosta ljudi, najbitnije je to bilo. Za mene to rekao, mi idemo po planu 22 boda, imamo ponavljam istu priču, znači to je nekad neki naš plan da što više boda osvojimo ove polosezone, da nam bude lakše, da malo sređimo infrastrukturu terena, malo stabilizujemo ekipu i da malo ličimo na klub polako postepeno, jer ovaj klub je uništen pre par godina to tamo. Polako ga dižete na noge uglavnom i... Ha, ovaj, i ovaj rang je relativno skup za naše prilike u gradu, ali sasvim je kvalitetan rang. Za ove momke mi imamo stvarno kvalitetne i momke i igrače. Tako da to i daje snagu da nešto radimo u klubu, da malo poboljšavamo i uslove ovim momcima, mladim dečacima tamo koji dolazi, mlađim naraštaju. Imamo dobre kadete, znači tome će malo veći rad da se posveti iduće polusezone, odnosno na sat, ja kažem samo skupo je sve, znači treba malo da razmislimo o malo većem tom budžetu za sport, kao što će da razmislimo, da malo poboljšamo, da malo tu decu vraćamo na terene. Hey!